E, kao ono što uvek onda kažem, kad su super društva, vredno brzo prođe, tako da došli smo do onog nekih poslednjih 5 minuta naše... Kako naše... sad? 5 do 7, ja, u ovom trenutku. 5 do 7, ali pošto smo, znaš, kao počeli smo malo ovaj, kasnije, tako ćemo malo da produžimo i to je to. A i hvala Bogu, čar radio aparate, što ne postoji nijedna emisija posle My People Show, pošto sve ih odubamo. I onda... Ostajem do 9. I onda možemo da ostajemo dokle hoćeš ovde, ali dobro. Da ne otkrivam sad ljudima previše, ali ovaj, od oktobra ćemo imati dvočasovnu emisiju. Nešto tako smo. Tako smo nešto smo pričali, ali to je to. Neću da otkrivam ništa. E, šta smo? Piskaraš povremeno ili si to batalila? Pošto si pisala si... Da li za story? Tako nešto sam video negde nešto. Nisam ja za... To sada za Klavim TV emisije. Nemam pojma, nešto sam vidio. Jeste ranije izlazilo par puta, pitaju me na neku temu, ali nisam nikad bila kolumnista ili nešto tako, ne. A to, e vidiš me, eto, nisam... Mirno se izražavam. Ali, super je što si to sad, jer sam htjela da kažem, baš sam sada radila kao summer edition emisije Dr. Beat na Klavi TV-u, u kojoj su ranije, znači, po fazama bile teme prvo zvezde, pa onda žanrovi, dakle emisija o tome. I baš sam sad imala mjesec dana o festivalima. Istraživala sam, čitala sam, tražila materijale, zapisala sebi gde obavezno da idem još. E, i gde ćeš obavezno ići? Ja, ima svuda u stvari. Mislim, imaš i po Americi i po Evropi, toliko festivala sada ima. A ako voliš puno žanrova koje... Ja volim da čujem i dobru svirku, funk svirku i dobar metal, mislim, dobro, ne više kao nekada, to sam bila klinka, ali rock svirku ću isto da ispratim, rap, house, da sam, sve. Da sam, izvini se, što moram te prekinem kad si rekla metal svirku i to, pošto ono, nedavno sam, pre par dana, kako je pevač Linkin Park izvršao samoubistvo, pa sam onda krenuo da slušam te pesme, mislim te pesme, Linkin Park, pa Limp Bizkit, pa sam završio na Kornu na kraju. I nešto sam završio na Kornu, nego sam završio na nekom festivalu gde su Korn i Slipknot imali zajedničke ove neki to sam sve koncert. Slušala u srednjoj školi, da. To, sve u svemu sam slušao kako oni, znači imaju Korn i Slipknot, imaju pesmu Sabotaž, mislim ne njihova, Beastie Boys, Sabotaž uživo i još neka rap pesme, bilo kao na gitarama, ja sam baš bio oduševio kao wow, znaš, znaš ono kao sa setom se setiš, tako da sve u svemu ono shvatiš u nekom trenutku kako treba stvarno ono da skineš te gao, ako postoje granice neke muzičke i da prosto kao treba poslušati, čuti i uklopiti nekako jedno s drugim glupom. Znači, ja ne slušam tu muziku od srednje škole, ali recimo evo pre 3 godine je Limp Bizkit bio na turneji, ja sam ih 2 put slušala. I oba puta su oduvali, Metaliku sam 2 put slušala i oba puta kao da ih slušam, iako ja stvarno kući nemam više te, ni diskove, niti, znaš, ne držim ih na hard disku, ali treba čuti. To je spektakl svoje vrste. Da, treba čuti, definitivno, treba to početi. I to je, recimo, ja znam, ima ljudi koji generalno kao idu na te ili festivale ili recimo koncerte koji se kod nas dešavaju, nebitno toga koja je vrsta muzike, prosto idu da čuju taj spektakl, da vide taj show, šta god. Tako da, evo, Candy, ja ćemo da idemo na Kizajev Jones u sledeće nedelje. To je nešto što ne slušaš kući svaki dan. Svaka čast Bitefu što dovodi tako imena. Da, Bitef je stvarno napravio s onim svojim musicologijom, tako napravili su pun pogodak zaista, ono, i pun pogodak su napravili jer nisu otišli na neki pro... Znači, nisu išli na masovnosti pa moramo opadamo 10.000 karaktera. Ne, oni biraju apsolutno određena imena i sve im je puno kog sam shvatila, tako da svaka čast. Pa dobro, da, naravno. Mislim, nešto sam isto ranije gotivio. Gotivio sam kada Arena, ranije naravno, kada je Arena organizovala, ali kada oni organizuju, a ne organizator. Tako da meni je jedan od boljih koncerta na kojima sam bio, bila Alicia Keys kad je nastupala, kada nisu... Greota. Znaš, kada su prosto napravili takvo ozvučenje da ne može se puštaju one govinje tribine, tako sam znala gde šta kako može da bude to ozvučenje. Ja sam se ono bio oduševio prosto. I onda sam shvatio koja je razlika Arene kad se zatvori deo arene ili kad je pustiš cijelo, pošto sam na cijelo sam bio, ne znam, x puta nekim festivalima kad su bili ono... Znaš kada je bilo Franz Ferdinand, Cypress Hill i još neko je bio... Kad je to bio Ristestad, bilo malo. Kad neki Tubor je bio, tako nešto, neki Tubor, ne znam, nije bilo. Ili nisam bilo u Srbiji, ali ja sam nesućem. Pa moguće, ne znam, nije bilo toliko nešto propraćeno sve. Pa draga moja, da mi došli do kraja, šta ti nisam pitao, ej da, i šta planiraš ovako uskoro, gde će uskoro moći ljudi da te, rekla si tranzit, rekla si, ali ne, gde će moći te vide, ne kao DJ, nego gde će moći te vide, šta će te posjećuješ, najavila se da vidite ti Candy. Ja
nekog iz Nia Jonesa i na Hot Mesa je juče bilo, bila prva probna žurka Limon Lime, Jazz. Ok, Jazz i Candy su birali muziku. Mm. To je super matine, takav matine je hip-hop matine nema. Znači mi imamo House, recimo na Lasti, to je fenomenalno. Ali to je bilo super i to bi trebalo bude na par nedelja, tako da to, čekaj, jesi se usudila da budeš pored bazena, pored, sa Candyem pored bazena, na matineu i sad ide pesma Bazen ili tako nešto, mislim... Znaš kako čovjek davi ove, kako vole da davi u pesmama svojim ove... A šta ti, pa misliš da to sve meni da radi? Pa dobro, naš, ali ne znamo. Dobar, je Candy, dobro, to je bilo, to je samo u pesmama, aha, nije to tako. Dobro, dobro, znači laže. Hej! E, znači, ajde, nećemo dalje, nećemo dalje, prekidamo kao, znaš, došlo nam je do kraja. E, ništa, da, hvala ti što si došla ovde, naravno. 60 minuta prošlo ovako. Da, nevjerovatno, kao da sam 15 minuta ovde, tako da hvala tebi, stvarno. To. Da, ništa, pratimo te šta bude bilo na afteru, a što odgovara My People, to će biti naravno šerovno izbećeno i dalje. Da, evo da kažem, ajde iskoristim kao besplatnu reklamu. Da. Znači, Klavin TV i na Facebooku, i na YouTubeu, a inače premijerno na kanalima MTS-ovim, odnosno, vidjet ćete ikon tamo sve brojke, da ne pričam to sad ja. Dakle, emisija Afteri od DJ-ima pretežno elektronske muzike, ali zaista će biti u svi živi. Ja gledam da ispuštam sve žanrove, tako da pratite ako volite da čujete tu muzičku priču. Pratite moj Facebook, ja sve to šerujem što je vezano za događaje i za TV, tako da eto. To je to. Pratimo te. Pratimo te, ako ne pratite Dadu, ispratit ćemo mi sve što se tiče te crne muzike. I obavezno, evo, mi ćemo, ja obećavam da ćemo mi da odemo Transit Bar da slušamo, jer to je stvarno veliki feel da nisam više tamo. To je to. Vidimo se onda utorkom. Ništa, vidimo se utorkom. Hvala što ste nas slušali i ove subote, slušat ćete nas naravno i sledeće. Za sam kraj sam ostavio Rashomon ARS, odnosno Oli ARS, da Rashomon ARS, pesma Jamajka. Isto malo, potpuno čovjek malo na mi fazujem, ali meni je ova pesma totalno nekako isprijala. Sve je dozvoljeno kad si artist. E, tako da se nadam da prije i vama. Slušamo Jamajku, ostanite sa nama i sljedeće subote pratite nas onim ostalim danima na svim drugim našim mrežama, YouTube, Facebooku, sajtu, Instagramu, ima tu svašta nešto interesantno da se nađe. Pozdrav ljudi!